Zbog Aneli doneo ovu odluku. Za sam kraj ovonedeljni vođa Luko Vujović dobio je riječ kako bi novinovao. Kada je Dragana ušla, nekako sam hteo da je upoznam. Bila mi je zanimljiva i slatka osoba, jako simpatična. U tom momentu sam imao osobu koja me čekala, ali dobro. Međutim, kada sam saznao da me devojka ostavila, hteo sam da upoznam malo bolje Draganu. Mi se jesmo poljubili, ali ja to nikome nisam pričao. Mislim da je folirant. I da radi sve zarad realitija, ona bi Matoru posle 2 dana zaboravila, tako da ne verujem u njene suze, rekao je Luka, pa se osvrnuo na Matoru. Matora, meni je u glavi kao da smo sedeli negde, ti si dobar prijatelj i ostalo, ali mislim da napolju nećeš pričati sa 5 ljudi, nisi dobra sa Aneli i zato nećemo provoditi toliko vremena, ali ću te sačuvati, rekao je Luka.